Svečana atmosfera u novosagrađenom amfiteatru Noam Chomsky na Mećevniku. Ugledni srpski privrednici i mladi menadžeri okupili su se 4. put na zimskom Vivaldi forumu, završnom za ovu godinu. Ali ovoga puta neće biti predavanja i radionica. Cele godine su bila predavanja, seminari, učenje, razmene iskustava, sticanje nekih novih znanja, a sada smo ovde da bi to krunisali i da bi odredili i dogovorili ko su nam partneri za sledeću godinu sa kojima smo potpisali memorandume o saradnji. Najvažniji gost ovde je prvi dobitnik nagrade laureat vrline. Nikola Pavičić na čelu kompanije Sintelon proveo je 36 godina. Za to vreme obavljena je jedna od najuspešnijih privatizacija u Srbiji. Ja imam utisak da se možda malo previše prenaglašava moja uloga u upravljanju tog sistema i da to malo baca senku na udeo stotine mojih saradnika u Srbiji, Rusiji, ali sigurno da je to veliko zadovoljstvo. Uzbudljivo je bilo i mlađim dobitnicima diploma, polaznicima prvog srpskog menadžment programa, koji je Mokrogorska škola menadžmenta realizovala u saradnji sa Ekonomskim institutom. Ovo je program koji treba podržati, mislim da smo svi napredovali, čak smo imali neke poslovne igrice, prosto smo se vratili u detinjstvo i prosto smo svi želeli da pobedimo, baš je bilo veliko nadmetanje, baš je svima bilo stalo, ali nekoj fair play igri sve to proteklo i prosto jedno veliko iskustvo. Iskustvo uspešnih ljudi rezultat je talenta, inspiracije i znanja, rekao je Nikola Pavičić. Srbija ima mnogo propuštenih šansi za razvoj privrede, a da se to ne bi ponavljalo, potrebna je armija dobro obučenih menadžera koji će svoje mesto naći u srpskim preduzećima.